Dobar dan svim učesnicima Superste programa, dragi naši mladi učesnici. Ideja ovog snimanja i ovog male web pomoći jeste da vam pomognemo u dalje razradi vaših ideja koje smo čuli na okupljanju. Dakle, moj neki zadatak je sada da pokušam da vam približim oblast koja se zove pisanje projekata. Iako ste vi sami to dosta fino uradili ove godine stvarno na iznenađujućem nivou, da probam u par crtica da prenesem svoje neko iskustvo, kako smo mi to radili i što se tiče KC grada i ranije, dakle koje su to neke važne oblasti na koje treba da obratite pažnju. Što se tiče samog pisanja projekata, dakle krećete od same ideje koju treba da razradite i stavite na papir da bi ona bila nekom tamo razumljiva, u ovom slučaju žiriju Superste programa. Ono od čega bi trebalo početi jeste, da kažem, stanje stvari na terenu ili ti background. Dakle, šta je to što čini problem u vašoj sredini koji vi želite projektom ili vašom idejom da rešite. Dakle, da li je to problem nedostatka kulturnih sadržaja u vašoj sredini, u kvartu, u selu, u gradu i tako dalje. Da li je to nedostatak infrastrukture za neke dobre ideje, recimo nedostatak biciklističkih staza ili tako dalje. Da li je to problem u školama, u sistemu edukacije ili odnosu vršnjaka. Dakle, snimite stanje stvari na terenu, onako detaljno i opsežno ga u detaljima i vrlo konkretno opišete. Dakle, rešavate taj i taj problem i on ima svoj, da kažem, svoj okvir, geografski, vremenski ili, da kažem, generacijski i tako dalje. To vam je ono to vam je prva stvar koju u stvari radite u vašoj izradi projektne dokumentacije. Sledeći korak u izradi projektne dokumentacije, nakon tog, znači, opisa stanja na terenu, jeste sam opis projekta, dakle, narativni deo u kome ćete bez okolišanja direktno, koncizno i jasno preći na stvar i opisati kako, na koji način ćete vi pristupati rešavanju problema ili inovaciji koju želite da sprovedete u vašem kraju. Dakle, onako, da kažem, prosto rečeno, kao neki sastav lepo napisan. Dakle, obratite pažnju da neko ko bude čitao vaš projekat ili nema pojma o tome šta vi želite da postignete. Dakle, postavite se u ulogu tog nekog ko tamo čita, dakle, ko je iskusniji ili stariji ili je odavde ili je iz neke druge sredine, dakle, da njemu bude jasno o čemu vi pričate. Dakle, najjednostavnijim rečnikom, sad, dolazimo do momenta da ovo vama, nadam se, neće biti jedini konkurs, dakle, Superste program, nego ćete svoju projektnu ideju da pokušate da ostvarite i da pošaljete na različite druge adrese. Dakle, cilj vam ostaje isti, projektni jezik se delimično menja u zavisnosti kome se obraćate. Ali najvažnije od svega je da tom nekom tamo sa druge strane bude izrazito jasno o čemu vi govorite i kako želite da ostvarite svoj cilj. Sledeći korak u izradi projektne dokumentacije jeste, dakle, da definišete cilj projekta. Ovde je vrlo važno da se ne mešaju i ne brkaju pojmovi cilj i rezultat. Dakle, cilj možete da formulišete tako, dakle, da li vam je bitno da određena ciljna grupa oseti kroz neko vreme, kroz 6 meseci, godinu dana, dakle, da se tu nešto desilo, da se popravilo u sredini i da ste vi uticali na to i da ste vi imali ulogu u tome. Rezultat je nešto što ostaje nakon samog projekta. Dakle, rezultat je, recimo, mogao bi da bude, ako govorimo o, recimo, kulturnoj produkciji, dakle, stvaranje malog mikrokulturnog centra koji će postati i ostati nakon završetka projekta, ostaće na upotrebu građanima kojima ste se obraćali. Dakle, to je onaj rezultat koji ostaje. Ono što je važno
u sklopu celog projekta je da vrlo pažljivo posložite aktivnosti na projektu. Onako najgrublje rečeno aktivnosti bi celog jednog projektnog ciklusa bi se mogle podeliti na pripremne aktivnosti, recimo istraživanje. Ako radite konkretno neki projekat, dakle, prvo što ćete uraditi je istraživanje. Dakle, kako stoje stvari na terenu, kome se obratite, kolika je ciljna grupa, kakva je ciljna grupa socijalnog, starosnog statusa i tako dalje. To je taj neki prvi. I na osnovu tog istraživanja ulazite u sledeću fazu, je razvoj projektne ideje. Dakle, na osnovu rezultata vašeg istraživanja, koje može da bude mikroistraživanje, dakle na malom geografskom području ili na maloj ciljnoj grupi, ali dobit ćete konkretne rezultate o potrebama ciljne grupe. Dakle, taj drugi deo je definisanje, dakle, vi svoju projektnu ideju preformulišete ili menjate u odnosu na istraživanja koje ste uradili sa ciljnom grupom. Dakle, treći segment u tom delu koji bismo nazvali aktivnosti u okviru projekta jeste sama implementacija projekta. Dakle, implementacija kreće od dana kada se vi pojavljujete u medijima, krećete u rad na terenu, dakle, da li su to neki fizički radovi, da li su neki radovi direktno sa ciljnom grupom, dakle, nešto što čini samu realizaciju projekta. Ako je to određena kulturna aktivnost, recimo pozorišna predstava, to je, dakle, sama aktivnost koja je bazirana na i dolazi nakon istraživanja i nakon pripremnih aktivnosti. Dakle, tu morate da ste spremni skroz, da nema mnogo iznenađujućih faktora. Naravno, u svakom projektu postoji i ti neki faktori rizika, ali u ovoj fazi tu ste gde ste i nema nazad. Dakle, to je, krenuli ste i realizujete svoju ideju. Četvrti segment i poslednji segment jeste nešto što bi se zvalo procena uspešnosti. To jest kad vi sami sagledavate kako ste i koliko ste uspešno odradili ceo projekat. Dakle, ono nešto što bi se zvalo u projektnoj dokumentaciji evaluacija projekta. Dakle, tu treba da budete realni i da sagledate i da budete delom i samokritični. Dakle, šta je išlo kako treba, šta je moglo da bude bolje i šta ćete u sledećoj nekoj prilici ispraviti da biste došli brže ili lakše do željenog cilja ili bolje komunicirali sa svojom ciljnom grupom. To su, dakle, ta četiri neka elementa bez kojih, iako jedan nedostaje, dakle, mislim da vam onda tu nešto ne... Dakle, dobro promislite o sve četiri faze. Dobro se pripremite, istražite, dobro pripremite teren, implementirajte i na kraju sasvim realno ocenite same sebe kako ste izveli celu stvar. Jako važan deo svakog planiranja i svake implementacije jesu partneri. Dakle, treba da dobro razmislite pre samog ulaska u realizaciju, dakle, ko su sve potencijalni partneri koji bi mogli biti deo cele priče, da li direktno ili indirektno, ali su vam jako važni. Dakle, možete sebi mnogo olakšati život i realizaciju projekta. Dakle, kada govorimo o vrsti partnera, tu nam dolazi u obzir, dakle, lokalna uprava. Dakle, verovatno postoji u svakoj sredini neko u lokalnoj upravi ko će prepoznati vašu ideju i ko će želeti da se na ovaj ili onaj način uključi u projekat, podrži ga ustupanjem prostora ili pomoći što se tiče medijske kampanje ili tako dalje. Lokalna zajednica, verovatno postoji direktno interesno zainteresovana. Dakle, verovatno postoji u okviru lokalne zajednice grupa ljudi koja je direktno zainteresovana za učešće u samoj realizaciji projekta, a itekako za rezultate projekta. Dakle, lokalne institucije kulture ili prosvete su takođe neki od potencijalnih partnera. Dobro razmislite, dakle, što se tiče same ciljne grupe i samog cilja projekta, koje su to institucije koje bi se mogle prepoznati u samoj projektnoj ideji. Imate tu druge institucije nezavisne, recimo NGO sektor. Dakle, da probate da uvežete par nekih organizacija koje su takođe bliske vašoj ideji. Imate medije. Iako se, dakle, većina vas i većina uopšte
aktera na sceni preorijentiše dan danas na socijalne mreže i mogućnosti socijalnih mreža. Nemojte zaboraviti ni na one takozvane old school medije koji će dopreti do neke publike do koje vi nećete možda putem socijalnih mreža. Dakle, to je čitav jedan segment. Dobro promislite i napravite listu najširu moguću tih medija koji mogu da vam pomognu. To su, dakle, kada su partnerstva u pitanju, dakle, razmislite o svim mogućim zainteresovanim partnerima koji će na ovaj ili na onaj način biti zainteresovan i pomoći vam u realizaciji ideje. Imamo deo koji se tiče ciljnih grupa, koji je po meni jedan od najvažnijih delova vašeg trenutnog zadatka. Dakle, morate ciljne grupe da definišete precizno i to možete da uradite po različitim nivoima. Dakle, možete da ih definišete geografski. Dakle, da li je to ciljna grupa, direktna ciljna grupa u vašem kvartu ili u vašem nekom širem okruženju ili u gradu. Dakle, ono što kad se kaže kao šira javnost, to je nešto što vam ide poslednje. Ali morate krenete od preciznijeg opisa ciljnih grupa. Možete da ih definišete starosno. Dakle, da li su to predškolci koji su direktno vezani za vaš cilj i rezultat vašeg projekta, ili su to osnovci, ili su to tinejdžeri, ili su to penzioneri. Dakle, morate da vidite koje su to primarne, dakle, njih može biti više, ali sami oni korisnici vašeg projekta i rezultata vašeg projekta moraju da budu definisani. Da li su oni socijalno podeljeni, dakle, da li su to nezaposleni, pa rešavate problem nezaposlenosti delom, ili su to ljudi koji su ostali bez posla, ili su to mladi koji, dakle, tragaju za nekim boljim zaposlenjem ili tako dalje. Da li su to manjinske grupe, dakle, da li se obraćate LGBT populaciji ili strancima, ili, dakle, nekim grupama koje su na ovaj ili na onaj način ugrožene i ne ostvaruju svoje pravo. Dakle, sedite dobro, razmislite koji su, dakle, ne mogu biti svi. Dakle, to su, primarno ih poređajte, ovo nam je primarna ciljna grupa, ovo nam je sekundarna ciljna grupa. Naravno da primarna ciljna grupa vuče za sobom, dakle, ako radite projekat koji se tiče osnovaca, imate tu kao indirektnu ciljnu grupu njihove roditelje, koje također na neki način želite da uključite u projekat. Dakle, i oni su zainteresovani za dobrobiti vaše ideje. Dakle, ciljne grupe definišite dobro, razmislite, budite konkretni i realni. Dakle, ne mogu da budu svi, to je najvažnije. Jedan jako važan i neizostavan deo vašeg projekta i realizacije jeste komunikacija. Dakle, komunikacija iznutra i komunikacija s polja. Za komunikaciju iznutra to verujem da vam je lakši deo, to se tiče isključivo vašeg projektnog tima. Dakle, ljudi koji realizuju određene aktivnosti na projektu, kako komunicirate međusobno i tako dalje. Jako važan deo. Međutim, komunikacija s polja jeste sve ono što se pojavljuje o vama, o vašem projektu, dakle o rezultatima vašeg projekta, znači s polja. Neko ko vidi i ko će jednog dana da ocenjuje vaš rad. Dakle, sada vam je, verovatno ste vični i jasno vam je koja je mogućnost interneta, socijalnih mreža i tako dalje. U ovom segmentu takođe treba da dobro poslužite, dakle, imate štampane medije, imate radio, imate TV, imate socijalne mreže. Dakle, iskoristite sve moguće te neke alate i potencijalne mogućnosti svih tih medija da biste što bolje plasirali svoju ideju. Jedan deo koji možda vam ponekad zvuči malo neobično kad vam se traži jeste održivost projekta. Održivost projekta, većina ljudi prvo i najpre pomisli na finansijsku održivost projekta. Dakle, kako projekat nastavlja da živi nakon njenog završetka, dakle, kad vi potrošite ta sredstva koje ste dobili na konkursu i tako dalje. Međutim, održivost može da se gleda i kroz, recimo, što je po meni i negde i bitnije, kroz programsku održivost. Dakle, koji su kapaciteti vas i te ciljne grupe koje ste se obraćali da nastavi da radi aktivnosti koje su radili i tokom samog projekta. Dakle, ako ste se bavili, recimo, mladima u osnovnoj školi, dakle, koliko će na njih projekat sam uticati na to da steknu neke navike koji će im onda ući u neke regularne tokove, dakle, to je takođe jedna održivost. Dakle, nije se projekat završio sa datumom kada ste ga vi na papiru
dakle, podvukli crtu, nego projekat nastavlja da živi. Kada je finansijska održivost u pitanju, dakle, to su sad, imamo 2-3 vrste projekata, neki su izrazito, da kažem, ne komercijalno orijentisani, dakle, nema nikakvih prihoda i tako dalje. Međutim, ako se radi, recimo, projekti tipa kulturne produkcije, tu možete u svakom slučaju da razmišljate o održivosti, dakle, da li je to u pitanju produkcija daljih događaja, pozorišnih predstava, koncerata, festivala ili tako dalje, na kome ćete ostvarivati određene prihode kroz ulaznice, kroz sponzorstva, kroz partnerstva drugog tipa. Dakle, ovde isto razmislite dobro šta nakon tog dana kada se projekat Superste završi. Dakle, najgora moguća opcija bi bila da vi podvučete crtu i kažete mi sad više ne možemo dalje. Dakle, o ovome treba razmišljati na samom početku, dakle, to je neki taj post period, ali dakle, postaviti stvari tako da i nakon zvaničnog završetka projekat nastavi da živi u ovom ili onom smislu. Sad dolazimo do onog najzanimljivijeg, možda ili najtežeg, da kažem, dela, a to je budžet. Dakle, budžet, da bi nekome bio jasan, po meni najvažnije je da bude realan sasvim, dakle, onako u što više stavki izražen, što više razložen, da sve ima svoj početak i kraj i svoj razlog zašto se nešto plaća, zašto se nešto troši. I dakle, on bi mogao biti negde grubo, sad najgrublje govorim, podeljen u neke oblasti, da kažem, ljudskih resursa, u oblast nekih glavnih aktivnosti na projektu koje ne mogu biti izvedene bez sredstava, u neke, da kažem, komunikativne aktivnosti i u neke administrativne, da ih tako nazovem. Dakle, svaka stavka u budžetu mora da ima svoje opravdanje zašto stoji tu. Gledajte da, recimo, honorari, isplate ljudima angažovanim na projektu ne budu i ne zauzimaju veći deo. Dešava se ljudi da nekako krenu tim putem da u principu kad se podvuče crta na kraju od 100% budžeta 70% budu honorari i plate, što je nerealno. Dakle, gledajte da to svedete u neke normalne razmere i da sve ima stvarno svoje zašto i zato. Glavne aktivnosti na projektu, nemojte zaboravljati neke stvari kao što su, za koje mislite da su možda nevažne i to će vam drugar odraditi i pomoći jer ima auto, jer zna da slika i tako dalje. Dakle, uračunajte sve, napravite budžet maksimalno moguće, da kažem, raširen sa svim stavkama, pa ćete se onda lakše uklapati u ograničeni iznos koji tražite. Dakle, bukvalno najmanje stavke ubacite. Dakle, od kupovine 10 olovaka do, da kažem, građevinskih skela za oslikavanje murala ili sve u zavisnosti od projekta. Dakle, gledajte da bude budžet izbalansiran najviše moguće između te 4 oblasti. Dakle, nemojte zaboraviti i neki follow-up gde ćete morati da imate knjigovodstvene troškove, gde ćete morati da imate neke, da kažem, medijski prikupljene dokumentacije, šta je išlo od PR-a sve u toku projekta. Dakle, budžet je jedna delikatna stvar, ali najvažnije od svega je da bude realan. I to je moj najtopliji savjet. Jer ljudi koji budu čitali vaš projekat i koji budu gledali tabelu vašu budžetsku, vrlo dobro i na prvi pogled znaju da li nešto košta toliko ili košta 10 puta manje ili 10 puta više. Dakle, budite realni, slobodni i probajte da nekako pratite svoju neku intuiciju i da ga postavite nekako na zdrave noge, jer će vam pravilno napravljen budžet u stvari doneti manjak problema u samoj realizaciji. Neće vam se dešavati da nešto niste isplanirali, a da ste nešto isplanirali 3 puta više da košta i tako dalje. Dakle, samo realno.